Takmičarima Reality Elite imali su debatu tokom jučerašnjeg dana, a Marko Janjušević Janjuš je zamerio reč koje mu je uputila sad već bivša devojka Aneli Ahmić. Naime, Aneli je iznala da je Janjuša bivša ljubavnica Maja Marinković otkrila da se on vraća bivšoj ženi nakon što bude izašao iz realitija. Kada je začuo ime bivše supruge Ene Janjušević, Janjuš je pozelenao od besa, pa je počeo da urla na Ahmićevu, govoreći joj strašne psovke i vređajući joj porodicu. Maja je rekla da se vraćaš svojoj ženi, rekla je Aneli. Ja odjebite od mene kolektivno i porodično, pusti ti šta Maja priča, zaurlao je Janjušević. Meni si rekao da posle realitije se vraćaš u stan, dobro pazi šta pričaš. Meni zapretila je Aneli. Marš bre foliranti, Maju boli k, ja se vraćati ženi neću, ja sam pokušao posle prvog svega ovde, ja sam pokušao da se vratim u to, ali nije išlo i više ne ide i kraj. Ako ja govorim da sam pokušao, jesam, ako moja bivša žena bude želela, a da ima sa mnom, ja hoću, možemo biti samo u dobrim odnosima. Ništa više, objasnio je Janjušević. Što se ti mirila sa mnom? Ti si bila iskrena. Ti nisi iskrena od kada si ušla ovde. Sa mnom nisi. I tebi i svima kažem, ti i ja nećemo biti zajedno. Niti treba da budemo zajedno. Nisi izjavila saučešće moje porodici, urlao je Janjušević. Moji su poslali moje ime cveće. On mene želi nacrniti u narodu, u porodici, da sam ja najgora što se tiče tih odnosa, urlala je Aneli. Ma zaboli me, k za tebe i za narod, ko tebe podržava, beži tamo druže, urlao je Janjušević.